Dobar dan, ja sam Staša i danas vam pripremam picu. Za ovo testo koristit ću prašak za pecivo i samim tim ovo testo je odmah spremno da se peče, znači nema čekanja. Kao što vidite, testo je jako lepo, tanko, vazdušasto i meko. Sa donje strane je lepo pečeno i ivice su blago rumene. Koristit ću čašu od 200 ml. Uzet ću dve čaše brašna, jednu kaščicu soli, jednu kaščicu praška za pecivo, pola kaščice šećera i sve ću promešati. Dodat ću dve kašike maslinovog ulja. Ne morate da koristite maslinovo ulje ako ga nemate. Dodat ću jednu čašu jogurta. I sve ću promešati, a potom ću rukom umesiti testo. Dodaću malo brašna kako se ne bi lepilo za ruke, a potom ću umesiti skidajući sve sa ovih obodnih strana posude i sa dna. Testo je spremno, ono izgleda ovako, jako je meko, preko njega ćemo staviti sa svih strana dosta brašna, jer ide direktno na pek papir i razoklagijat ću ga oklagijom. Da se ne bi lepilo, stavljam zbog toga ovu količinu brašna. Znači, prvo testo ću rastanjiti oklagijom, a posle ću nastaviti rukom. Kada razvlačim rukom, onda obavezno ostavim te ivice da budu deblje i kada stavim nadev od sira, sir neće da curi sa strana. Testo treba da bude što tanje. Ako vam se testo lepi, dodajte slobodno malo brašna kako se ne bi lepilo i kako bi bilo lakše za razvlačenje. Kao što vidite, ja sada potiskujem središnji deo ka ivicama kako bi ivice bile deblje. Kada lepo rastanjim testo, stavit ću ga na pleh i premazat ću ga kečapom. Vi preko pice možete da stavljate bilo šta, to je stvarno stvar ukusa i onoga što imate u tom trenutku u frižideru. Ja sam imala pečenicu pa sam je stavila. Moja porodica jako voli kada ima puno sira, tako da neću štediti, dosta ću ga staviti. Preko ću staviti kulen, možete i ne morate, to je sad na vama. I imam jedan šampinjon, njega ću da izrendam. Ne valja kada koristite pečurke i kad ih stavljate u većoj količini jer puste vodu i onda razvodne taj nadev gore, što svakako nije dobro. Peći ću otprilike od 12 do 15 minuta na 220 stepeni. Sad vi to prilagodite svojoj rerni. Kao što vidite, korica je divna, pica je pečena i spremna je za posluženje. Origano ću da stavim na kraju, jer nekad sam čula od jednog pice majstora da se origano nikada ne peče na pici kako ne bi bio gorak. Vama ako se dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte, napišite neki komentar i podelite sa vašim prijateljima recept. Ako želite još puno dobrih recepata, pratite moj kanal, a ja vam želim prijatan dan.